Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa Šabačkim savetom za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju danas je održala kampanju pod nazivom Na maturu bez automobila. Maturanti su imali priliku da učestvuju na predavanju, ali i isprobaju simulatore čeonog sudara i prevrtanja. Cilj kampanje je podizanje svesti kod mladih o značaju vezivanja sigurnosnog pojasa. Kada vežemo sigurnosni pojas, recimo kada posmatramo ovaj simulator prevrtanja, on nam pokazuje da je sigurnosni pojas sasvim dovoljan da nas čvrsto zadrži za sedište i izbjegavamo udarac u tvrde delove unutar vozila. Iz Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju na putevima na teritoriji grada Šapca ističu da je ova kampanja veoma značajna za mlade. Ovim putem upućujemo apel svim maturantima da mladost jeste najizazovniji i najinteresantniji period u životima svih nas, ali trenutak nepromišljenosti može doneti nesagledive posledice i zato upućujemo apel da ovaj put na maturu idu bez automobila. Šabački maturanti isprobali su simulatore čeonog sudara i prevrtanja, što je ostavilo jak utisak na njih. Na maturu će ih, kako kažu, neko dovesti ili će jednostavno prošetati. Pa, matursko veče je nešto što ćemo svi pamtiti i mislim da treba da ostane u lepom sećanju, tako da će na maturu doći sa roditeljem i također on će me i vratiti. Ovo lep primer Agencije za bezbednost saobraćaja i mislim da je za nas lepo da naučimo kako se ponašati u saobraćaju. Jeste realno poprilično, ali malo je onako strašno. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije samo u maju održat će 40 kampanja maturantima iz cele Srbije.